Ja sam to pokrenuo kao inicijativu prema hidrocentrali Pirot koja ima dokumentaciju, projektnu dokumentaciju za most na Toplodolskoj reci. I ovih dana iz hidrocentrale treba da dostave tu dokumentaciju i da obavimo razgovore o zajedničkom finansiranju. Ja mislim da ćemo naći načina kako da odvojimo novac i mi u budžetu i oni u svojim planovima rada hidrocentrale da taj most izgradimo sledeće godine, a tačno je, hidrocentrala je počela da asfaltira taj put, to je velika stvar, koliko ja znam, tamo 3,5-4 km od brane do mosta.